Dobro večer, dragi slušalci, dobro večer slušalci Radio Reciklaže. Evo vas u još jednoj emisiji Reciklaža sa Šoletom. I šta da vam kažem, u Beogradu 5 stepeni, maglovito je, naročito u prilazu grada vezano za Rit, Pančevo i Surčin, pa je saobraćaj malo otežan. Što se tiče samog grada, na ulici nema mnogo ljudi, grad je okićen. Vučić Aleksandar i Siniša Mali pripremili su ovaj grad, okitili ga, spremili ga za dolazeći Božić i Novu godinu. Tako ja shvatam stvari, da. A što se tiče Trga Republike, tamo se organizovana jedna manifestacija, zove se Otvoreno srce. Tamo imate na desetine malih montažnih objekata gdje možete kupiti liciterovo srce, onu vunu, slatku vunu, i tako med, slatko, pekmez, šta vam se svi... Da, da, torbice, pletene, ručne radove u svakom smislu i to je to. Naravno, grad se polako sprema za ovaj predstojeći praznik. Da, što se tiče ostalih vesti, idemo od Gašića. Gašić, to onaj, bi onaj što reče, što volim kad mi novinarka tako lako klekne. Ministar odbrane se tako poneo prema novinarima i tako se poneo prema novinarki koja je, eto, da ne bi ometala kameru da može da snima, ipak morala da zauzme taj ponižavajući položaj da se sakrije dole, ali on to prokomentarisao na jedan vulgaran, bezobrazan i drzak način, tako da je to bilo za mene ne iznenađujuće, ali ipak odvratno. Vučić na sve to plakao i izjavio da je ovo rekao mojoj ćerci, ja ne znam kako bi preživeo. A ja sam danas našao jedan komentar koji kaže, evo ja ću reći tvojoj ćerci, a ti nemoj da preživiš. I naravno, radi se o raznim manipulacijama. Razrešenje Gašića, najnovija najava, znači Vučić je rešio da Gašiću da otkaz, odnosno da ga pusti niz vodu. Ali ljudi, nije to slučajno. Vučićev tim za specijalne aktivnosti je izračunao da posle ove izjave Gašić treba da ide, jer na ovaj način se tri muve ubijaju odjednom. Prvo, Vučić dobija ovim postupkom naklonost novinara. Drugo, sve ono što je napravljeno u vojsci, a loše je bilo, a to je uništenje onolikog oružja i to je pad onog helikoptera i sve te neke, da kažemo, tragične stvari koje su tu dešavale dok je Gašić bio ministar vojni, jednostavno sada nestaju. I Vučić na taj način pere vladu. Znači, Gašić je praktično žrtvovan posle ove ovakve jedne izjave. Moglo je to da se iseče, da se izvuče iz montaže. Naravno, to je svesno i namerno objavljeno, jer kad je već rekao. I naravno, prodat je. Prodat je Gašić, puštenjen iz vodu i to je to. A iskreno vam kažem, i zaslužio je. Što se tiče Kosova, dole se dešavaju stvari jako poražavajuće. Znači, Goraždevac noćas goreo, teroristički akt i rušenje spomenika NATO žrtvama u centru tog mesta, spaljene su neki kiosci, izrošetane srpske kuće, naravno i ti kiosci su srpski, spaljene su dva automobila, također vlasnici Srbi, ispaljeno na stotine metaka iz kalašnjikova, na svu sreću nema povređenih, naneta je veća materijalna šteta. I šta da vam kažem, nego čist teroristički akt. I naravno, da su ove naše vlasti onakve kakve nisu, trebale bi naravno u međunarodnoj zajednici da postave pitanje ovog terorističkog akta noćas u Goraždevcu. Zatim sledeća vest sa Kosova, ubijen jedan od vođa OVK i osnivač praktično Azmi Aljeti, ali oni kažu Aljeti, ali piše se Aljeti. Ubijen je također od Albanca. Pa, otkud znam, možda ima i neke veze s ovim sinoć u Goraždevcu, možda je on to organizovao, možda se malo zaneo, preterao, ali dobro, ne znamo, vidjet ćemo šta stoji iza svega toga. Zatim imamo, vi svi dobro znate da je Sjedinjene Američke Države poslale poziv Crnoj Gori da se priključi NATO-u i naravno, Cetinje, sinoć gorele NATO zastave. Srpski narod, odnosno crnogorski narod, ne želi da prihvati taj poziv, ali vidjet ćemo šta će se u tom pravcu dalje razvijati. Uglavnom, eto, prvi dan posle poziva
na Cetinju gorele NATO zastave. Hteo sam samo da vam kažem da je sa radom uz radio reciklažu počela i televizija, takozvana TV Kanta. Počeli smo da se bavimo snimanjem raznih priloga i naravno da to puštamo i da kombinujemo sa radijom. Zašto TV Kanta? Pa zato što smatramo da je to jedan častan naziv za jednu ovakvu televiziju, jer u kanti se nalazi đubre, a naravno u svakoj televiziji se nalazi, sadržaj svake televizije u stvari otpad i stvari sa đubrišta. Da, idemo dalje. Po devet, reciklaža, radi se o Republici Srpskoj, znači proslavi dana Republike Srpske 9.11. I svi dobro znamo da je tamo Bakir Izetbegović podržao odluku Ustavnog suda o ukidanju tog praznika. On tamo nudi 21. novembar, odnosno Aranđelov dan, nudi kao datum, jer to je datum koji je naravno došao posle Dejtona. A Srbi insistiraju na ovom datumu, jer ovo je datum od 92. godine, odnosno kad su se Srbi digli u odbranu Republike Srpske, buduće Srpske Republike. Da. I naravno, Dodik Mile kaže, izjenataću ovaj praznik da proslavim sada i to proslavit ću ga bolje nego ikada, i tako dalje, i tako dalje. Znači, Republika Srpska brani svoju državotvornost, brani svoj dan osnivanja i neće valjda nama Bakir Izetbegović određivati koji nam je dan Republike Srpske, nego će to valjda raditi srpski narod. I evo ovde ja imam jednog prijatelja pored mene, nećete mi verovati šta mi je rekao. Kaže, Šole, ti nisi u pravu što očekuješ da se Republika Srpska prisajedini sa Srbijom. To nije u redu. U redu je, kaže, da Srbi iz Republike Srpske očiste Bosnu i Hercegovinu. I tako reše problem. Naravno, ja se sa njime ne slažem. Ali eto, ima raznih mišljenja. Ljudi različito mišljenju. Različito razmišljaju. Kaže, subota, obilazak protesta i dobro, to ste već čuli, znači subota, obilazili smo protest pre zaduženih građana, napravili smo jednu, da kažemo jednu emisicu o tome, imali ste prilike da to čujete, nešto mi reče da je to pustio na početku ove emisije, tako da eto ljudi, mi radimo maksimalno. I predložio sam Neši da tu reportažu, to je naša prva video reportaža, da je pošalje našoj dragoj braći Srbima u Čikagu, odnosno u televiziju u Čikagu, da pošalje to tamo Tamari, pa neka Tamara to pusti tamo Srbima da vide kako naši Srbi zarobljeni u tim, da kažemo, švajcarskim francima, zarobljeni u tim lihvarskim kreditima, bukvalno su postali emigranti u svojoj rođenoj državi. Da. I eto, to su teme, to je ono o čemu želim sa vama večeras da pričam. I naravno, očekujem od vas da se javite i učestvujete, jer ovo je reciklaža. A ja najviše volim kad se vi javite, pa kad recikliramo zajedno. Da. I sad ćemo imati televizija Kantu, tako da ljudi, postajemo ozbiljni. Postajemo ozbiljni na medijskoj sceni. Imamo sad televiziju, imamo portal Srbin Info i naravno imamo i radio reciklažu. Postajemo ozbiljna medijska grupacija. Ajte, ohrabrite se pa se javite. Naša Skype adresa, znate, radio.reciklaža1. Zovite ljudi da pričamo, baš me zanima šta vi mislite o svemu tome. A ja sam sad otišao na jednu kratku pauzu. I evo nas nastavljamo, dragi poštovani slušaoci, slušaoci radio reciklaže. Naravno, propustio sam na početku emisije da vas pozdravim sve, da pozdravim sve Srbe širom sveta, naravno, Srbe Republike Srpske, Srbe u Crnoj Gori, Srbe na Kosovu, Srbe u Makedoniji, naravno, Srbe u dijaspori, Srbe širom sveta. Naravno, sa jedinog slobodnog radija, radio reciklaže, jedinog slobodnog radija, medija na Balkanu, u Evropi, u svetu, a i šire, međuplanetarno. Taki smo ja i Neša moj, mi delujemo samo međuplanetarno, pa kome se to dopalo, dopalo. Da, naravno,
Da, pa to je međuplanetarno nešto, a onda i među galaksijama, naravno, to se tamo negde završava, ko zna gde. Jer kad polete ova dva vrana, gavrana, ova dva strima slobodna, i uvek kažem dva, jer ja mislim da mi imamo dva strima, ali tako? Jedan koji ide, jedan rezervni. E, pa dobro, znam da su dva u pitanju. dva vrana, gavrana, završavaju negde, ko zna gde, negde tamo daleko, udaljeno, hiljadama godina, da. I možda će neki svemirci na nekoj planeti, neki drugi život, da čuje ovo i da kaže, pogledaj, jedini slobodni mediji u galaksiji. Da, jer to bi bilo lepo, jel da nešto? A mi bi onda rekli, pošaljite neki dinar, pomozite ovom radu. Jedino da, da, morali bi onda preko Vučića da dođu do nas, da, morali bi da pitaju Vučića šta da rade s nama, da. Naravno, teo sam malo da vam kažem i o zadnjim dešavanjima u Siriji. Tamo se malo polupali lončići, da kažemo iskreno, koalicija NATO pakt predvođena engleskim avionima počela je tamo da pravi probleme. Počela je da bombarduje sirijske vojnike, sirijske snage, da pravi praktičnu odstupnicu ISIL-cima, odnosno vojnicima islamske države. Naravno da je to namerno. Zato je Putin rešio da malo i pošalje kopnene snage, da vidi šta se to dešava. Ako se ovi nastave tako da zaigravaju, boga mi ona S-400 imaće šta tamo i da obara. Što se tiče boraca islamske države, oni su počeli da prelaze granicu praktično i da ulaze u Irak. E sad, iračka vlada razmišlja da pozove Ruse, oni su već njih onako jednom usmeno, da kažem, i pozvali, a da ih pozovu zvanično, da rešavaju te probleme. Tako da dosta dole ima posla za Rusiju i za rusku vojsku. Što se tiče samih Amerikanaca, dolazi do nekih, da kažemo, oportunih izjava iz samog vrha NATO-a. Čak smatraju neki generali da američka vojska, odnosno NATO vojska, nema nikakve šanse i da uopšte im ne preporučuju da ulaze u sukob sa Rusijom. A što se tiče njihove pomorske flote, čak se priča da oni praktično ni nemaju torpeda, odnosno te rakete ili granate sa kojima bi mogli da bilo kakvu štetu nanesu ruskim brodovima. Tako da, eto, dešava se tu svašta nešto, zakuvava se, po meni lično treći rat je već u veliko počeo, oni traje, samo eto, niko vam nije javio. I naravno, idemo ponovo iz početka ove naše vesti. Kaže Gašić onako mangupski, barapski, onako kafanski, kruševački, kaže, što volim kad mi novinarka tako lako klekne. Da. A ona se jadnica eto sklonila da može kamera da snima, mislila da će tako da uhvati, jer tako bolje da uhvati to što on priča, da snimi to što on priča, međutim ispalo je zlo i naopako. Da, Vučić je zbog toga plakao, ronio je suze, verujte mi, ja sam gledao, plakao je, da, i dok je plakao rekao je, ja ne znam kako bi preživeo ovo, ne bi sigurno preživeo ovo da je on to rekao moje ćerci. Naravno, glumac glumi, plaćen je da glumi i naravno to je jedna manipulacija. Kaže, razrešenje Gašića, naravno Gašića, Vučić je izjavio, sad da će to da uradi, ne znam, vidjet ćemo, da će da razreši Gašića, ali naravno to razrešenje Gašića nije svrsishodno i nije ravno ovoj grešci koju je on napravio. Moglo ovo da se očisti, da se jednostavno taj snimak izbriše, da se to završi, međutim nije. Priča je praktično skoro gotovo nameštena. Jer odlaskom Gašića praktično Vučić svoje vlade skida mnoge probleme, mnoge muke. Pod broj 1 pere se pred novinarima, ispada da je on sada čovjek koji razume novinare, čovjek koji je za slobodu izražavanja, čovjek koji je za slobodu medija i štampe, čovjek koji je za poštovanje, a u stvari to je pritisak OEBS-a
gde je on već pokazao svoju slabu tačku jer je Neša Stefanović odustao od tuženja Kurira. Ali šta Vučić odbacivanjem Gašića, odnosno izbacivanjem Gašića iz vlade još rešava? Pa rešava onaj veliki problem zvani afera helikopter. Prvo rešava to, a zatim rešava naravno i problem uništenja srpskog oružja i sve ono što je urađeno u srpskoj vojsci na štetu srpske vojske, reforme srpske vojske koje su praktično preuzeli Amerikanci. A te reforme su dovele našu vojsku do totalne zavisnosti od NATO pakta. I danas sutra, kad bude Vučić hteo da nam prodaje priču kako je naša bezbednostna situacija bukvalno zavisi od NATO pakta, dovešće nas u situaciju da ovde NATO pakt i dođe. Prema tome, nije ovde ništa, ljudi moji, bez veze slučajno. Vučićevi savjetnici su izmerili šta je na vagi teže i šta je važnije i naravno... Da, i naravno gurnuli Gašića niz vodu, a Kirbi je već rano jutros bio na televiziji, taj naš veliki prijatelj, taj naš veliki brat, taj naš poznati Kirbi, taj naš, kako da ga više nazovem. Mi bi mogli svi da se okumimo sa Kirbijem, da nam bude i kum. A mi... a onda... Kao što imamo mi u običaju ono kum u glavu na spavanju da oseče. A važno je da ga prvo pokumimo, jer mi kao neprijatelja ne možemo da ga sredimo izgleda. Da. Naravno, prolazim ovih dana ulicom Kneza Miloša, jednostavno moram tuda da prolazim, i tamo je postao jedan zid gde je pisalo da se vrši neka gradnja. Taj zid je nakon bio jedan, da kažemo, limena ograda, visine možda 2 metra, dužine jedno 50 metara, između, da vam kažem iskreno, Višegradske i Miloša Postrca. I onda sam se razmišljao šta li se tu gradi, ko tu šta gradi, da bih pre neki dan video majstore, dođoše majstore i podigoše ogradu 6 metara. Podigoše ogradu u nebo, zatvoriše sve ono. Ja reku, vidi, ovi kreću s nekom gradnjom, što li ovo zatvaraju, kad na tu limenu, na taj limeni, da kažemo sad, ogradu zid do 6 metara visine i 30 metara dužine, dođoše majstori i izlepiše panoje. Na panojima se jasno vidi kakva će zgrada biti i piše ambasada Nemačke. Ja oduševljen. Pa šta ćeš lepše? U Kneza Miloša ambasada Nemačke, da, nova zgrada, da. Naravno, grade oni ovde i prave šta god im treba, ja ne znam ko je to prodao, ko je pare uzeo, uglavnom prodato je jedna lokacija koja sama po sebi vredi milione i milione eura, ali eto, dobila je Nemačka država to za izgradnju svoje ambasade buduće. Naravno, ne bi oni ovde ulagali i gradili takve zgradurine tamo po onom projektu, koliko vidim, to će biti zgrada od 6-7 spratova, to će biti čudo neko, znaš. Naravno, ne bi oni to ovde ulagali i ovde gradili da ovde nisu čvrsto zaseli. Zaseli, zajašili i to je to. Upravo to. Odatle, pošto je, da kažemo, Kneza Miloša greda jedna u odnosu na Savsku dole, i Sarajevsku, ona je tako uzdignuta i praktično bit će to fenomenalan pogled na Beograd na vodi. Naravno. Ja, Beograd na vodi, a mi na Lebu i bit će to sve kako treba. Da, zatim idemo dalje. Goraždevac. Noćas Goraždevac goreo, znači teroristički akt, rušenje spomenika NATO žrtvama, paljenje 2 trafike vlasnika Srba, izrešetane 2 kuće takođe vlasnika Srba, zapaljena 2 automobila takođe vlasnika Srba, jedan pravi mali rat bez prisustva Srba koji su se, nažalost, morali da posakrivaju svoje kuće. Albanci su divljali, palili, pucali, razbijali i lomili. Da, ubijen jedan od vođa, Azmi Aljeti, ubio ga je njegov Albanac, verovatno zbog nekog dila, love,
organa, droge, pite Boga čega, oružja, oni se bave tim poslovima, to je to. Da, možda neko belo roblje, tako nešto, da. I naravno, kaže, da, ubio ga Albanac, dobro. Kaže, Cetinje. I samo posle prvog dana od kad je Crna Gora pozvana da se priključi NATO, a to bi ojačalo NATO, naravno, to je silna vojska crnogorska, to je kao kad bi Batajnica bila pozvana u NATO, malo više, ali dobro, nema veze. Bitno je da su oni nama presekli put do mora, da su oni Srbiju, tako, praktično oseku i naravno koriste Luku Bar gde mogu da dovuku svoje razarače, gde mogu da dovuku svoje nosače aviona i naravno Srbija je okružena NATO državama jer kad pogledamo sad iskreno jedino Makedonija i oni su nisu zvanično, jesu? Da, znači mi smo sad okruženi i to je to, da naravno. Danas smo, u subotu, juče, probali smo se prvi put i u pravljenju audio-video reportaže. Ja i moj brat Vaske, naravno, napravili smo jednu reportažu, a to nam je sve montirao i spakovao naš brat Nikola. I, naravno, oformili smo uz ove radio i televiziju Kantu, tako smo je nazvali, jer radio reciklaža mora da ima televizija Kantu. I naravno, radit ćemo to i u buduće. Pravit ćemo uživo reportaže sa mesta događaja, pa ljudi imate prilike, naročito na ovoj grupi slušalaca Radio Reciklaže, imat ćete uvek objavljene naše TV reportaže, moćete da vidite šta mi to smatramo zanimljivim. Mi smo ovog puta ispratili ovaj protest prezaduženih Srba u Švajcarcima, odnosno ove naše, da kažemo, emigrante, savremene emigrante ovde u centru Beograda, da. 9.11. dan državnosti Republike Srpske i to je ono što Dodik insistira da mora da se slavi, to je datum praktično iz 92. godine kada je proglašena Republika Srpska. Bakir Izetbegović kaže da je Ustavni sud to oborio i da on smatra da bi bilo normalno da se slavi 21.11. ali posle Dejtona. Ali da, što kaže moj drug Bosanaca, tamo više nema. Tamo žive samo Srbi i muslimani i Hrvati, da. Bošnjaci, da. I sad moj drug kaže, nije u redu da se Republika Srpska spaja sa Srbijom, odnosno da se odvaja od Bosne i Hercegovine. U redu bi bilo da oni očiste Bosnu i Hercegovine. Sad ja to te nisam razumio. Misliš na sneg da čiste i to? Izlučivo na sneg, da. Eto, to ima ljudi i tako razmišljaju. Eto, dragi moji prijatelji, to je nešto sam ja spremio za večeras, pored naravno te reportaže od subote, a očekujem da se javite pa da mi malo pomognete da recikliram ove vesti. Šta vi mislite, zašto je Gašić ono rekao i dalje rekao zato što je tako mislio ili mu se je omaklo ili je hteo da se našali ili mislite da je stvarno toliko kvaran, drzak, bezobrazan, provokativan? Šta vi mislite o svemu tome? Šta mislite o ovim suzama Aleksandra Vučića, krokodilskim suzama? Plače čovjek, suzi lije i lomi na komadi Gašića. Šta mislite uopšte o toj njegovoj ideji? Ali on kaže, dok analiziramo, pa prođe vreme, inače u svakom smislu Gašić treba da ode. Da li će kad prođe to neko vreme koje je potrebno Vučiću da analizira, da zaista i otkači Gašića, odnosno da ga razreši, ili mislite da je samo hteo da kupi vreme, a da to vreme Srbi, pošto vrlo brzo zaboravljamo, zaboravit će na taj problem i jednostavno idu stvari dalje. Da. Da li mislite da će to zaista se desiti? Ja pozivam svoje slušalce Radio Reciklaže, kojih nešto, ali imamo tamo slušalce, ali ima neko da nas sluša danas uopšte? Nešto? Ima? E pa dobro. Ti...
4 suređuje uključeno. Ajde ljudi, to je 100 ljudi sluša. Ajde javljaj se neko. Ajde javljaj se neko. Nemoj da ste tako da kažemo sebični. Javite se da recikliramo, da raspravljamo, da pričamo, da. Nemoj da se stidite, ohrabrite se. Pa i nisu ovo neke vesti problematične. I evo, naravno, tu je Branimir Hodalić. Moram da ti dam čin zbog ovog javljanja redovnog i brzog. A šta ćeš? Pa moram neko da se počne, makar od najmanjeg. Slušaj, što se tiče ovog Gašića i ovih krokodilskih suza, nemam pojma čovječe. Ja da. ne pratim te medije, pogotovo ne televiziju i tako te stvari. Eto, sad čujem to od tebe, a ja bih se malo osvrnuo na ono što se desilo u subotu. Ja mislim da je to važno, a? Da. Bilo je lepo, bilo upečatljivo, ljudi, bilo nešto oko preko 1000, slažeš se? Da. Da, i atmosfera je bila stvarno izuzetna. Ljudi, iako su naravno i ogorčeni i ojađeni, činjenica da je njihovo raspoloženje onako i dovoljno veselo i, kako bi rekao, s obzirom na situaciju, jeli, i da puno energije pokazuju. Ja ne znam koliko... Da. I nadam se da neće prestati sa tim protestima, a isto tako očekujem da i druge struke i drugi nevoljnici isto tako počnu da jednostavno protestuju, pa daj Bože da to zahvati veći procenat stanovništva ili barem jedan ozbiljan postotak stanovništva. Da. Jer onda bi se ne... Jer pogledaj ove stvari koje se dešavaju u Siriji i ovi odnosi između Turske i Rusije, sve nam ide čovječe u prilog. Pošto je sad problem sa Turskom, negdje su Rusi izjavili, kaže, Turci gube poslove oko gradnje, znači oko ovih građevinske poslove u Rusiji. Kaže, međutim, ne treba uopšte razmišljati o tome da su nezamenljivi. Kaže, ima tu i drugi ko hoće da rade, mislim, koji bi radili i koji su jako kvalitetni, pa onda na prvo mesto Srbija. Tako Pijetlju. Je. Znaš šta znači onolika Rusija za nas ovolišnja? Znači, da se sačuvamo prvo toga da ne padamo u prelest, ne znam, Evropska unija, NATO i tako, to, a mislim da to srpski narod u principu i ne radi, iako to političari nešto foliraju i glupiraju se. I mislim da treba da jasno i glasno to kaže u našim vlastima. Znači da smo stalno prisutni negde u javnosti, da li kroz proteste i već šta, evo, preko ovako ovog radija. I da nas jednostavno srce zalepi za Rusiju zato što je to naš, čini mi se da to pravi put. Znaš, bit će, hvala Bogu, i posla, bilo bi onda i sigurnosti. A ako će već da se ratuje, onda da smo bolje s braćom, pa makar i ne dobili rat. Tako znači. Je. A mislim da nema šanse da se relativno ne prođe dobro u eventualnom nekom sutrašnjem sukobu iz tog razloga što smo prosto na strani pravednog, odnosno pravednog. I ako je pravičan i Bog je s njime, znači niko nam ništa ne može. Tako je, Branimire moj. Pa eto, bili smo zajedno, vidio si stvarno energija onih ljudi velika i sad naravno sramota ljudi iz grade vlade, si vidio onu sramotu da su novinari čak dolazili vamo na vrata da obaveste ljude koji su protestovali kako su više galame, pa oni ne mogu unutra da odrađuju sednicu, odnosno konferenciju za vladu, što je naravno bruka i sramota. I jedan od tih novinara i tih medija koji su bili unutra u zgradi vlade, kojima je smetala ta buka, nije izašao posle toga da snimi ovaj protest i da snimi ove ljude. Ali naravno, tu je bila televizija Kanta, tu je bio Šole, snimili smo to kako treba, kako valja i naravno napravili reportažu. Reci mi, kaže. Meni je izuzetno bilo
drago što smo se čuli unutra i što nisu mogli održavaju konferenciju. Sad njihova stvar i njihov problem, da kažem, sa novinara, sa samim sobom, što nisu bili u stanju da se obrati, da pitaju i skup ispred vlade o čemu se radi i zašto taj protest. Na kraju su ovi iz vlade pobegli na zadnji ulaz, je li tako? Tako je. A kako smo ih uplašili. Da, oni su pobegli na zadnji... Neka vrsta malog, ne referenduma, nego kako se zove kad se skupljaju predlozi za nešto. Znači narod izađe na ulice i artikuliše neku potrebu, neki stav, neku ideju, razumeš? Tako je. I to su jako prijatne situacije, okupljenja, kažem, koje nisu isprovocirane nekom krajnjom nuždom. Ali čak i kad su ovakve situacije, a bilo ih i gorih, kad su bile razna bežanja, razumeš, iz Republike, iz krajine zapadne i ne znam. Egzodus srpskog naroda, da. Jeste, to je baš bilo strašno. I nismo se tad ovde, mi domaći, nismo se baš poneli kako treba. Da. Ali evo sad je negde pružena se opet prilika da malo osvetlamo obraz, što bi rekao. Važi, Branimire. Izgleda nam se Slavica tu negde priključila. Evo, halo. Ja slušam, nema bežanje, samo napred. Za Srbiju se borimo. Tako je. A htela sam da kažem, se sećate Šole u Reciklažu i Snaga naroda, da sam ja žela da budem ministar vojni. Pa evo sad šansa. Neka se Branimir potrudi i slušalci da traže od Vučića. Obećavam, bit će sve dobro. Nema da bude migranata u Srbiji. Da. Ima život dečeg, smeha, rađanja, svadbi i sve što Srbija treba da ima i što je imala. Samo jednog čovjeka da zamolim da podnese ostavku. A sve ostalo vladar neka uradi, ja imam poverenje. Da. Jer ovako više ne ide, neka roni suze krokodilske ili ne znam nija kakve, ali brate, mnogo se folira, što je mnogo, mnogo. Da. Mislim, ja da ga podnosim, jedan sam ne mogu. A, da. Evo, stvarno, kažem, 24 sata ima da bude sve srećeno. Pa upravo su oni takvi, oni su baš takvi, eto, barabe, šibicari, prevaranti, jednostavno takvi su, to je ta ekipa koja je na vlasti i to je to. Obećajam da neću narod i otadžbinu iznevediti. Ako me se izborite, bude ministar vojni. A morate da se tamo u Slavice angažujete politički pa da se onda kandidujete i tako, znate kako to ide sada. Pa ima toliko politički ovi, šta trebamo s njima, nema kontejnera toliko. Još, ne, bez te politike. Da lepo njima lepo. A kako onda da postanete ministar vojni? Pa što, ne moram da budem političan. Da, ne morate, i to ste u pravu. Znam posao, znam što treba da uraze za moj narod. Da. Dobro. Ništa, podržat ćemo ovaj vaš predlog i to je to. Hvala vam na uključenju, javite se opet, javite se uvek. Branimire, hvala i tebi, hvala ti što si bio onaj dan na moj poziv. I stvarno vidio si da je to lepa stvar, deliti sa svojim narodom i muku je lepa stvar. Apsolutno. Uvek može se računam. Mislim, da ću doći. Važi, Branimire moj. Ajde, svako, dobro. Ako dođe služba kasnije, interesantna, možda se uključim. Ako se ova bratija javi, ostala. Važi, brate moj, važi. Ajde, svako dobro. Ajde, svako dobro, živ ti bio meni, javi se opet, javi se uvek. Pa da, naravno. Vrlo je bitno da se, kad se nešto dešava oko Srbadije naše i ako se deli problem... Jednostavno, kad ljudi krenu u neki protest, to je prosto pozivanje drugih Srba na mobu, da im se pridruže, da im pomognu da se reši taj problem. Jer samo pritiskom ljudi
Mi smo vidjeli tamo u subotu hiljade ljudi, stotine dece, pištaljke, trube, energija, to se trubilo, sviralo, došle su naravno i neke političke organizacije. Ja sam tamo lično video gospodina Noga iz Dveri, video sam narodnog poslanika, setiću se kako se zove, čovjek koji je jednostavno napustio poslanički klub Tadićeve stranke i osnovao svoju neku priču, valjda se zove Preokret, i on je Janko Veselinović, da, i on je bio prisutan tamo. Naravno, kasnije sam u nekim Facebook stranicama video i gospodina Vladana Glišića iz opcije Mreža. Znači, došli su tamo i ljudi koji se bave politikom da podrže, jer jednostavno radi se o jednoj očiglednoj nepravdi. Radi se o jednoj očiglednoj krađi belosvjetskih mangupa i baraba, belosvjetskih bankara, i naravno, prevareni su ljudi. Prevareni, nešto što je trebalo da bude navodna zaštita tih bankara i tih kredita, na kraju se pretvorila kao noćna mora za ljude koji su uzimali te kredite. A oni ništa nisu htjeli, ljudi loše. Oni su htjeli samo da obezbede sebi krov nad glavom. Htjeli su da umjesto jedne mjesečne kirije koju plaćaju gazdama za stan, mogu da izmiruju ratu kredita, ali da budu svoj na svome i da imaju svoje. I naravno, bezbroj mladih ljudi sa malom decom, i mogli ste to da vidite, ove reportaži koje smo napravili, aj vaske, pa to se radi, ljudi, o deci od 2, 3, 5 godina, trudnicama, radi se o mladoj Srbadiji. I šta ako mi prema tim mladima koji se uzimaju žene, rađaju decu i koji su pokušali na jedan takav način da reše svoje stambeno pitanje, ako mi njima ne pomognemo, pa naravno da će otići. I vidjeli ste ono reportaži, čovjek kaže, ja samo gledam kako da odavde pobegnem, kako da napusti Srbiju, kako da ode jarničak iz Srbije. Jer jednostavno upao je u šahmat, upao je u zamku belosvjetskih prevaranata, upao je jednostavno u nešto iz čega nema šanse da izađe bez pomoći države. A naša država, odnosno naša guvernerka, naša vlada, naš premijer vlade, naši ministri trebaju da sednu i da kažu, ljudi, radi se o 60.000 ljudi, dajte da mi, mladih ljudi uglavnom, dajte da mi to rešimo, dajte pomognemo tim ljudima. Ne traži niko od države da plaća te kredite i da plaća te dugove. Ljudi samo traže da se napravi pravi obračun, da se napravi realan obračun, da se napravi zaduženje tih kredita u evrima, pa onda u vrednosti na dan isplate, i ljudi ne beže od svog duga. Ali ovdje se radi o nečem drugom, ovdje se radi o prevari. Ljudi su isplaćeni u evrima, a zaduženi u švajcarskim francima. I to je ta tragedija koja je zadesila srpski narod. Da. Eto, dragi moji prijatelji, još jedan deo reciklaže sa Šoletom je završen. Ja ću sad napraviti jednu pauzu. Čujemo se u trećem delu. Naravno, hrabrite se. Skype adresu znate, radio.reciklaža1. Javite se pa da odradimo ovu emisiju. Ja odam na jednu kratku pauzu. I radio reciklaže, nastavljamo dalje. Ponedjeljak, Beograd, Srbija, Balkan, Evropa, tu smo svet, tu smo i gledamo. Gledamo okićen Beograd, okićen i spreman za... Mi smo nekad govorili okićen za novogodišnje i božićne praznike, a oni sada govore okićen za božićne i novogodišnje praznike. Po toj logici, znači da smo mi praktično spremni za ovaj 25. Da, naravno. Mislim, spreman je grad, okićen je, osvetljen je. Naravno, Sinišu Malog sam gledao neki dan na TV-u, priča o izgradnji projekta Beograd na vodi, priča kako se tu uveliko gradi, radi, kako su uklonjeni objekti koji su postojali, kako su već počeli podzemni radovi, kako sad očekuje u toku marta da to budu i nadzemni, kako će tu biti izgrađeni hoteli, svetski lanci, kako će tu biti svašta nešto. Naravno,
čovjek priča, obećava i politika u Srbiji je zasnovana uglavnom na praznim obećanjima i on garantuje da će se u Srbiji sljedećih 10 godina živjeti bolje. Naravno, svi oni obećavaju da će biti u budućnosti bolje, a sadašnjost nam je nikad gora. Što je to tako, da li, šta vi mislite? Jesi, čujemo se? Čujem se. A uvijek prođe jedno 15-20 sekundi. Pa taka si osoba. Pa kasni. Pa kad, ne, treba ti da upališ. Ne bre, upalim. Upalim nego... Šta ima kod tebe? Nema ništa, bolje mi je da kucnem u drvo. E, hvala Bogu, da. Bolje mi čuti. Da. Pa ne mogu da uključimo, šta ima novo, o čemu pričam? Pa ne znam ako nas nisi slušao do sada. Pa kažem ti, napisao sam vam, neće bre vraća nešto, neke pesme, nešto... A sve ti hoćeš o reciklažu, ono sve ti se nekako uključuje Radio Snaga Naroda. Ne, to je prefon. kaže, Gašić, što volim kad mi novinarka tako lako klekne, kaže, Vučić posle toga plakao i rešio da razreši Gašića. A misliš da će dođe neko bolji? U kom smislu? Nisam te razumeo. Pa neko bolji ministar. Pa. Ovaj si nije pitao ništa, on čovjek. Pa mislim, ta. Realno, da. Ja sam te ja pitao, jel možda da misliš razgovor Dikovića i Gašića, o čemu da pričaju? Da. Oni o tome mogu da pričaju. Koja je klekla, koja nije klekla, koja je ovaj, to šta možda pričao. Da. To vidiš, on padne, vidiš, to je ta neka pravda, padne na sitnicu. Pa da li je pao na sitnicu ili je Vučić rešio da iskoristi ovu sitnicu, da ga obriše i da onda reši... I sad će dovede da pokaže kako je žena poštovana u Srbiji, cenjena, sad će staviti jednu ženu za ministra. A ti imaš već? Ajde da stavimo na ponešto, da će da stavi Jadranku Joksimović. Pa da, mogao bi, da. Ajde vidi. Jadranku... Kad su počeli Crnogorci dole da kao štrajkuju, da se bore za protiv Mila? Da. U oktobru? Da. E, tad sam ja rekao Milanu da će da postave ovu Jadranku Joksimović. I vidjet će da će nju da postave. Vidjet će. A što misliš baš nju? Pa ne znam, ne mislim ja, to mi čovjek rekao, ne mislim ja. Ti nećeš da razmišljaš, ti dobiješ informacije. Šta ima da razmišljaš ovaj, vidiš kako je. Pa dobro, ajde, ako bude... Ja sam siguran da on onako priča. Da. Onda su otišli u petoletku, neki čarapani doneo kilo dobre rakije, popili su neku i to. Da. A i ovaj je sa B92, mora malo i da plati za ono zajebavanje 12 godina. 12 godina su si življavali. Meni sad pravo ti kaže Merak iz ovu Oliveru Kovačević. Ne znam. Ona iz RTS-a što vodila bre, da, ne, možda. Jeste, da. I ona se možda. Kao da ona ima jedina onu stvar, pa sad. Da, možda. Evo javio nam se naš Zoran. Zorane, gde si Zorane, kako je u Kragujevcu? Zoće je na moru bre, vidiš da je na moru. Ma nije, to je u Kragujevcu. A Kragujevac ima more. Čekaj bre malo Gorane da čujemo čoveka. Kaži, Zoki. Jesi, čujemo? Čujem te. Dobro, pomaže Bog. Bog ti pomogao, junač. Bog nam pomogao svima. Da. Ovo je strašno što se danas desilo sa Gašićima. Dobro. Pa, i treba da bude smenjen, ali za onaj helikopter, a ne za ovo danas. Tako je.
Ali Vučić bira trenutak kad može šta da uradi i kad mu je šta najisplativije da uradi. Da, i kad mu najviše odgovara. Da, jednim udarcem tri muve. Da. Da. A, probavam sad da uporedim ono vreme kad je general Lazarević koji se nedavno vratio iz Haga, zatim Pavković i drugi generali kad su se borili sa NATO-om, poredim sa ovim i, kad je Gašić i ovi drugi kad navode vojsku. No dobro, da, Gašić je tu ne da vodi vojsku, nego da glumi da vodi vojsku, da. I uhvati me neki strah kad pomislim šta bi bilo da su oni tad bili na čelu vojske kad nas je NATO bombardovao. Pa ne treba da te bude strah za ono što je bilo, treba da te bude strah sad. Znaš kako smo se mi nekad zezali? Kaže, ide u vojsku drugar neki moj. Ja kažem, je super, od sad ću da spavam sa pištoljem ispod glave. Što znači da bi srpski narod ceo trebao da spava ovaj, veoma oprezno. Da spava sa tenkom u garaži. Pa da, sa tenkom u garaži i sa pištoljem ispod jastuka i sa sekirom iza vrata, da. Dobro, ali izgleda stižu sad S-300 od Rusa. Ja mislim da će pre da nam dođe NATO nego ruski S-300. Pa ne znam, vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo ako Vučić bude rekao, eto Gašić je upropastio vojsku, nemamo ovaj, više čime da se branimo, pa moramo da tražimo u okviru NATO-a zaštitu. Sad bi bilo zanimljivo da Gašić i Tasova zamene mesto. Da ovaj ode na mesto ministra kulture, a ovaj da pređe na mesto ministra vojske. E, to bi rešilo stvari u Srbiji baš onako kako treba. To bi bila dobitna kombinacija. To bi bila dobitna kombinacija. U pravu si. Odlična ti je ideja. Nisam skoro... Gorane, ti čuo ovu ideju? Tu. Da, ali pazi, kaže, rešio Vučić, neće ovaj da zameni Gašića sa polu devojkom, on će da zameni Gašića sa ženskom u kompletu, ali tako, Gorane? Tako je. Da. Dobro. Da. Ovaj, dobro, to je to u suštini. Važi, druže moj, hvala. Ovo sa švajcarcima, s ovim kreditima u švajcarcima, to bi trebalo da se preračuna koliko bi to bilo u evrima i da se da krediti budu, da se krediti izjednače kao oni krediti kod onih ljudi što su uzeli kredite u evrima od prvog dana. Tako je, tako je. Baš to, oni ljudi baš to i traže. Da. Ili da se vidi Orbanov scenariju neki kao iz Mađarske, ona nam je na zemlji, možemo da prekopiramo od nje, kako je ona rešila. Da, ali Orban je prethodno prvo vratio sve kredite Svetskom monetarnom fondu, odnosno Svetskom banci, pa ih je onda sve isterao onako đuture iz države. Ovde je malo drugačija situacija, ali u svakom slučaju ova priča da se obračun kredita vrati na dan isplate u evrima, to jeste u stvari najrealnija stvar. Da. Evo imam... Da. Dobro, Zorane, ostaješ na vezi ili bežiš? Pa dobro, ostaću. Ajde, evo imamo Dragana, da poželim Draganu dobroveče. Dobroveče, Šole, eto, hvala Bogu da sam te pronašao. Čuli smo se dok si radio na Snazi naroda i mogu ti reći da si mi mnogo nedostajao. Iskreno. Dobro, eto, uspeo si da me nađeš. uspeo sam, morat ću da proširim malo. Koliko se slušam? Koliko nas ima koji te slušam? Pa ima nas, da. Svakog dana sve više i više. To mi je drago. Najviše mi nedostaješ u uzbunu, iskreno ti kažem. Pa dobro, ovde ja radim ovu reciklažu, pa kombinujemo i uzbunu i reciklažu. Da. Pa šta da ti kažem, mislim, eto, čisto malo da te podržim. Super. Da si ovaj jedan pravi čovjek i da uvijek pogađaš pravu tematiku. A ovo je, kako da ti kažem, jedna velika borba protiv vetrenjača. Malo nas je koji razmišljamo
svojom glavom. Svi veruju u ovu đavolsku kutiju. Niko ne može, niko nije kadar da izađe iz te šeme ove đavolske kutije koja nam stalno servira jednu priču kako smo nemoćni, kako smo mali, kako smo nikakvi, a izvinjavam se, mislim, naša istorija jednostavno to i naše žrtve i naši preci. Otiđimo samo 100 godina unazad, ne trebamo više. Da. I sve će nam biti jasno. Ja mislim da nema Srbina kome makar jedno, dva, tri pretka nisu poginula u Prvom svjetskom ratu. Ja mislim da tog Srbina ne postoji. A ne postoji kad je pola poginula, pola ostalo, znači mora da bude tako. to je, u tome stvari. Moramo da se okrenemo za našim korenima. Ja mislim da je pogrešno da mi tražimo, ja gledam, ako čitam raznorazne portale ove pro-srpske, da kažem, pro-ruske, pro-srpske, jel da? Da. I svi baš da govore o tome da treba nama Rusi da pomognu. Izvinjavam se ja, kako Rusi da nam pomognu ako mi ne pomognemo sami sebi? Tako. Ako se mi ne probudimo? Ja ne vidim logiku u tome. Tako neće ni... Ni majka ne doji dete ukoliko dete ne zaplače. Bravo. Ajde da se mi malo, znači malo angažmana, malo, svako nek uradi. Ja gledam, ti Šole radiš već dugo vremena, boriš se kao lav. Ali bi trebali, počevši od mene lično, svi da se angažujemo malo više za ovu neku, da kažem, našu stvar. Tako je. I svakog dana... Ako se svakog dana učini, makar čovjek na sebi da uradi nešto, makar, ljudi vežbajte ako ništa drugo, vežbajte bilo šta, radite na sebi da bismo podigli nekako to naše srpstvo, da bismo se nekako našli bolji jedni drugima i komšiji i prijatelju i detetu u kući i... Stalna komunikacija je potrebna da razbijemo ovu maglu koju nam stalno serviraju. Da. Ovo je, ja se izvinjam ako sam malo ugušio, ali to je tako po mom mišljenju, ne znam. Ne, nisi ništa, Dragane, u redu je, apsolutno je sve, svaka na mestu, da. Moramo se tako ponašati, inače ode sve ovo u propast. Ovi, ja gledam samo... Eto, moje razmišljenje. Ljudi se uopšte ne bune ni protiv tih izvršioca. Tih što dolaze pa nam otimaju imovine. Danas, sutra, to je tamo u nečijoj kući. Danas, sutra, to može biti u bilo čijoj kući ovde u Srbiji. Tako je. I svi mi možemo postati žrtve tih izvršioca. Ja, kaže, on radi samo svoj posao, izvini, druže... Ja radim sam svoj posao, pa sam ti eto tamo nešto uradio. Pa dobro, i kriminalac kad pljačka banku, on samo radi svoj posao. Pa dobro, jel trebamo svi da se... I razbojnik, tako je, razbojnik kad otima na ulici tašnu ženi, on radi samo svoj posao. Radi svoj posao, tako. Da. Jel svi trebamo da postanemo kriminalci? Pa tako ispada, razumeš? U stvari, šta hoću da ti kažem? Ako budemo gledali stvari na to da nije bitno šta radimo, nego da to gledamo samo kao svoj posao, onda se gubi taj moralna vrednost tog čoveka, gubi se ono, jer pazi, nije svaki hleb da se nosi kući, znaš. Naravno. Da. Nije svaki hleb da se deli s decom i nije, prema tome, ljudi moraju da obrate pažnju na to. Nije opravdanje, jednostavno ja radim taj posao i to je moj posao, a posao mu je apsolutno nečastan, nemoralan, apsolutno ga degradira kao čoveka, kao Srbina, kao člana ove zajednice. Naravno, ono to mi ne razmišlja. Ali ja ću da vas posjetim, ljudi, sećate se, sad su to zabranili, ovaj kosovski ep, on više ne može da se čita u osnovnoj školi. Ali vi znate, tamo se spominju oni tamničari, pa se spomenju oni tamničari što udaraju one klince za nokte, udaraju hajduci. Tako je. Da. Oni su samo radili svoj posao. Tako samo je. Svoj posao. Tako je. Znači, jednostavno,
moramo da shvatimo da ne može kroz tu mantru i kroz opravdanje ja radim svoj posao da radi policajac tako što će da bije sirotinju Raju koja protestuje, demonstrira i tako dalje. Ne možemo time da operemo tu priču. To nije u redu, nije korektno i nije moralno. Postoje poslovi u kojima nema morala i oni trebaju naravno da se izbjegavaju. A država, ako nema ljude bez morala i ne može da ih zaposli u takvim nepočinstvima, onda ona mora da iznađe drugi način da reši taj problem. E, vidiš, Ole, tu je problem. Tu je problem, rekao si ključnu rečenicu, država. Mi imamo ovde državni kriminal nad sobstvenom nacijom. Jedna politička klika, jer ne mogu drugačije da je nazovem nego klikom, je zajašila za vrat ovog naroda i radi najcrnji gangsterski kriminal. Mi smo ovde, ova država nama radi bukvalno ono što su radili gangsteri na divljem zapadu, tamo ljudi. Da. I ne znam samo nikako se pojavi taj šerif, mislim, više pa da sredi situaciju. Da se ne izražavam. Da. Pa naravno, ljudi, moramo da se okupimo, mora da se saberemo, brat do brata, prijatelj do prijatelja, kum do kuma, da se okupimo, da izađemo zajedno i da kažemo, alo, ljudi, dosta, kraj. Jer moramo da branimo, bre ljudi, moramo da branimo naše otačestvo, našu veru, naš rod, porod, našu državu. To je jednostavno naša obaveza. Kad vidimo da je urušavaju, a mi ljudi vidimo, niste vi obični moji slušaoci, vi ste ljudi koji već imate izgrađenu svest o svemu tome i vi jednostavno kao i ja vidite šta se dešava. Naravno, vidimo da se dešava zlo, a protiv zla možeš samo se boriš tako što ćeš da ustaneš protiv zla. Zlo činiti, od zla se braniti nije greh. Tako kažu naši sveti oci. Tako je. I to mora da nam bude, mora jednog dana više da nam to postane jasno. Znači, ne trebamo, dosta smo kretali drugi obraz. To je već prerasta lagano u mazohizam. Ako je neko kretao drugu stranu obraza, to smo mi Srbi, vazda bilo. Da. Mi Srbi smo se u bivšoj Jugoslaviji prvi, zarad viših ciljeva i interesa, odrekli srpstva. Jel tako bilo? Jesmo, jedna masa ljudi Srba sebe prozivala Jugoslovenijom. Jel tako? Tako je. Da li su to uradili braće Hrvati? Ili braće Muslimani? Jok. Oni su i dalje bili to što jesu. Da. Možda u nekim malim procentićima, promilima. Dok Srbi, nema problema, mi ćemo da se odreknemo. Ok, to je jedan viši cilj, ali da smo svi bili iskreni u cijeloj toj priči. Prvo i osnovno, Srbi su se odmah posle Drugog svjetskog rata, koliko ja znam i ono koliko sam slušao priče mojih starih, moj pokojni otac je 27. godište, ja sam malo onako, što se kaže, rođen malo kasnije, rođen sam 66. a pokojni otac mi bio 27. ujak 22. godište i tako. Jednostavno volao sam da slušam te njihove priče. Da. Kada je bila priča, kaže, pa što, zašto granice ovde, pa nismo se mi za ovo borili. Da. Što nismo svi bili, eto, da smo svi bili neki Jugosloveni, možda bi cela priča i uspela, ali nama je u suštini, nama Srbima je podmetnuto kukavičije jaje. Da. I na srpskoj krvi, i crnogorskoj, mislim, opet to su Srbi, znači, na suverenitetu Srbije i Crne Gore. Rodili su se suvereniteti i Hrvatske, Slovenije, Bosne i Makedonije, a grama krvi nisu prolili za celu tu priču. Da. Stopiranje. Otići u tri leta na kladu. Ne, Dragane, ovo je bilo tvoje prvo javljanje, evo tu smo svi, slušamo te. Naravno, htio sam malo da te pustim, da se malo tako otvoriš, da jednostavno došao si na naš radio, da te ljudi malo upoznaju, da vide kako razmišljaš, šta misliš i tako. Drago mi je,
Da vidimo za koga radiš. Drago mi je što... radim, da. Radim sa sebe. Drago mi je što se javio, ovo što si nas našao. Naravno, tamo se učlani u grupu reciklaža. Ne, nemam Facebook, to ne podnosim. Aha. Neću niko da me gleda na Facebooku. A dobro, da li znaš kako da nas nađeš na YouTube-u tamo? Na YouTube-u ne znam. Uđeš u Šole Lazarević na YouTube. Aha. I tamo su ti sve reciklaže. Grupa Šole Lazarević, okej. Znači to je ono kao... Ne grupa. Ne grupa, nego onaj... Uđeš u YouTube Šole Lazarević i to je to. Znam, ono kao neko ko... Onaj subscribe. Jel to je to, subscribe. Da. Dobro. I tamo imaš sve emisije. Da, a radio znaš šta da uđeš u radio? Da, znam da uđem na radio, pa našao sam na Srbin Info. Odlično, super. Eto, da pohvalim i Srbin Info što vas je reklamirao. Da. Ja, onaj tvoj intervju sa ovim... Dorinom. Da, jeste, sa Dorinom. Da, jeste, da. Jeste, i posle vidim Šole, rekao, super. Drago mi je prosto da sam te pronašao. Eto, volim da čujem. Važi, ništa, eto, slušaj nas pa se javljaju buduće i to je to, šta ti kažem. Ništa, ajde, prijatno ljude i svima, svako dobro. Živeli, svako dobro, da. Svako dobro, prijatno. Živeli, eto, našao nas čovjek, pa da. Mnogi nas traže, naći će nas, javit će se, nije sport. Ko traži, daćemo se. Tako je. Ko puta otvorit će. Tako je, dok. Gledaj, ovo, ja sam možda našao rješenje problema, u stvari uzrok zbog čega je sve ovo. Što se dešava, što su mi sad ovakvi kakvi. Kaži. Kad je bila Kosovska bitka, prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, sve što je bilo zdravo i pravo otišlo je u rat i izginulo. Da. Kući su ostali šuntavi i bogalji i mi smo od toga nastali. I za to smo sad ovako pilavi. Da. Mislim, to mi palo na pamet, ne znam, možda nije tačno. Pa pazi, ima tu logike, ajde ne kažemo da su ostali šuntavi i kljakavi, ali naravno, najbolja esencija, najbolji, da kažemo, ljudski kvalitet u Srba je imao prilike u ta tri stradanja da gine, naravno. I uvek ono na pola. Pola Srba izgine, jedna polovina ostane, tako je bilo i u prvom ratu, tako je posle bilo praktično skoro i u drugom. Na Kosovu da ne pričam, naravno. Jeste, ali na Kosovu izginulo sve zdravo i pravo. Pa dobro, jeste, ali pazi, ne kažem ja da nije ostalo ono kilavo i kljakavo, ali ostalo je nečega i zdravog, bilo je male dece, tako, koja su posle odrastala i tako dalje, znaš. Da. Tako da mi ovde koji se bunimo, ljutimo, branimo, borimo, podržavamo srpstvo, mi smo nastali od one male dece koje u to vreme nije moglo da izgine, znaš. Jer ja nisam mogao da nestanem u Drugom svjetskom ratu, odnosno moj otac je bio dete, nije poginuo, znaš. Dok je već njegov čiča poginuo, znaš. Razumem, tako da eto, znači mi koji smo ostali od te neke malih srpčića u vreme velikih stradanja i koji smo preživeli, eto, mi smo sada ovde jasno branimo ovaj srpski narod i bunimo se i borimo se i to je to. A ovi što večeras na Trgu Republike posećuju Trg otvorenog srca, e to su ti od tih kljakavih, bangavih i tih izdajnika, razumeš? A ko je to izašao, ne znam? Pa eno, imaš Vučić je napravio manifestaciju na trgu, zove se Otvorenog srca, sad pred Božić, znaš. To je radio Boris Tadić, ono? Pa da. A to ima večera? Pa da, Grad Otvorenog srca, pa imaš Noć veštica, pa imaš Dan zaljubljenih, pa imaš to čuda, imaš, znaš. Nisam znao za to. Pa imaš to ne. Nisam znao da večeras to ima. Pa Noć muzeja, recimo, pa znaš i sam, sve su to pravoslavne manifestacije. Tradicionalno. Tradicionalno pravoslavne, da.
Tako prva, da, znaš... Prva godina tradicionalno. Ti znaš kako se u nas Srba govorilo? Kaže božićni pa novogodišnji praznici. A sad govore božićni pa novogodišnji praznici. Što znači da su nas pakovali u ovaj 25. odnosno 31. Razumeš? Da, da, znam, znam. Da. I to je to. A teško ljudima da sednu u autobus i dodu do Avale da oseku granu badnjaka. Nego kupuju one badnjake što im donose ovi Romi, ovaj, muslimanske veroispovesti, ovaj, prodaju na pijaci. To je. Ajde, ajde Beograd je Beograd. Ajde, veliki je grad. Nema, ne može naj da ide, ima stari ljudi. Ali ovde, to, ovde se to dešava. Šta, ovde, tu... Prodaju bre... Ovo muslimani, cigani prodaju vam badnjak. Nisu, nisu cigani. Ima i cigani, sad znam, ne znam. Ali kažem ti ima da se prodaje, ne idu da, da seču nego kupe. Dobro, daj bar da ga isekla pravoslavna ruka. A ti, znaš kako, ti znaš kako se seče badnjak. Znaš da se odnese žito, znaš da se... Da, da. Pomoliš, pa onda rukavica, pa osečeš, pa sačuvaš one prve ovaj, što su otpale, tako one, i tako dalje, i tako dalje. Da, da. Pa onda ga staviš na rame, pa ga nosiš, pa mu pevaš sve do kuće, pa, pa ga uspraviš uz kuću da bude višnji od krova. Jes. Da, da. Znam je to. Da, da, tako je to. Mene lično da natera da slavi... Božić, kad, 25. 6. Pa tako nešto kad pada nedelju dana. Nema pojma, neće, sigurno, to sigurno ne. To mislim glavu, vladno sam spremam glavu za taj... Pa da... znam ja da neće ni jednog mog slušalca da nateraju, ali imaju ove jadnike koje varaju, lažu, koje zaluđuju, da. To je to. Evo ti tamo, vidiš, gledaš ove reality programe, već počeli da kite, oni će da slave... Pazi, oni se dogovorili tamo u farmi i već u onim drugim, slave sve, sve kaže slave, sve počinju od katoličkog Božića, Novu godinu, pravoslavnu, da, znaš sad, sve to oni redom će da slave i to je kao prava stvar. A pazi, slave Novu godinu sred posta, ja ne mogu da razumem, i to je zadnja nedelja posta koja je najvažnija u postu. Kaže, ako ne može neko zbog zdravlja i tako dalje da posti, da, zadnja nedelja je obavezna. Da. I, i pazi, umeđu vremenu prave ovaj, svinokolje, prave pravljenje krvarica. Pazi, prvo da ti kažem što pravljenje krvarica, nama pravoslavnima je strogo zabranjeno da jedemo krv, bilo koju, životinsku i tako dalje. Oni sad to veliko reklamiraju, prave, oni prosto od nas prave sataniste, a da mi toga nismo svesni, razumeš? E, a s druge strane, ti zabranjuje, nije zdravo da jedeš slaninu, seljačku, da. Čvarak, suvo meso. A znaš zašto? Znaš zašto? Pa zato što ti onda ne zavisiš, ti kad napraviš kući slaninu, suvo meso i ostalo, ti tog momenta više ne zavisiš od supermarketa, ne zavisiš od prodavnice. Ne mora prvo... biti u tempo. A drugo da ti kažem što, ti da staviš onu jednu šnitu slanine u, u ranac i da staviš jednu pogaču, ima da ratuješ 7 dana, ne može ti niko ništa. I stavi glavicu crnog luka. I ti si prošao front, Burazdevu mroj. Yes, yes. A to njima smeta, oni ne vole to, njima to ne treba. Znaš, pazi, jedan Srbin klasičan, kad bi stavio glavicu crnog luka, glavicu belog luka, šnitu slanine i jednu pogaču, koja ne može da obajati 7 dana, ti znaš šta je pogača. Može 7 dana da učestvuje u borbama i da ima apsolutno zadovoljenje svih potreba i kalorija i vitamina i skroba i svega, razumeš? Baš tako. A to njih boli, znaš, to njima smeta. A može da mi prodaje neke višle za 150 dinara kilo, pa od čega su majkom 150 dinara kilo? Pa evo šta ti kažem, samo kupi to vakum pakovanje i otvori ga i ostavi ga 3 sata van onog vakuma. I vidjet ćeš da će da pozelene, da, da više to ne liči ni nešto. E, e to je... Molim. Zadnji godinu dana mi ne šalje, slava mi žena iz Austrije, tamo neke konzerve, nešto, nešto.
Rekao sam, ne šalji ovo, e, mačka nije tela da jede života, mi ti kažemo. Kako oni ono jedu, šta je ono, ja juče nađem neku konzervu, mrzelo me nešto, ajde vidim pasulj, ajde. I ja uzmem, prokuvam ono 10 minuta i naišla mačka, ne biti, ne mora da se jede, nema šanse, to ne zna šta je, kunem ti se, ne zna šta je. Da, da. I mačka dođe, a ja mislim vruće pa neće. Sačekam ja posle, ja opet mat do, samo dođe i ode, bez malo pobeže. Pa dobre, pa gde da je otruješ, nije luda da je otruješ. Da. Naljutila se. Pa naljutila se i treba da ti uvede sankcije. Da ozbiljno ti. Neka, Zoki, reci, brate moj. On stoji na keju. To je, Zoki... to je GMO. GMO, to kaže, što kaže moj drug Goran, Zoki stoji na keju i čeka da se kupa, je li Zoki? Gde je ta slika, Zorana je slikana? Nemam kameru. A gde si, slika, gde si slikan ovo? A, to u Splitu. U Splitu? Da, kad sam bio 2-3 godine, ne znam tako. Šolo je? Oj. Jesam ti rekao za koga radi, ajde. Ma nisi, dobar je to dečko. Dobar je to, dobar je to dečko. Družimo se, ja imam već godinu dana, da. Čujemo se, ja imam dobar. Tamo sam rođen, nažalost. Pa dobro, nema već, ti mogu da biraš da će budeš rođen. Pa dobro, kad bude bila velika Srbija, bit će u redu. Pa vratit ćeš se ti kući, da. Dobro ne, znaš ti da sam ja navijao za Hajduk iz Splita 70. godina, 80. Je znaš ovo? Ne znam. Ja sam navijao za Hajduk. Dobro, verujem. Od Katalinića, Mužinića, Šuljaka, Peruzovića, Žungula, braće Vujović. Pa dobro, vas izdajnika je uvek bilo, šta ima tu? Pa takvi smo. Taki ste. Tako počnete, navijate za Split, navijate za Zagreb, navijate za... Pa Plastiku, pa za Popo sa 24. Da, pa navijate za Hajduk, pa onda počnete da navijate za novinarke koje vole da kleknu. I na kraju sad navijaš za ovu, kako si rekao da se zove ova što će biti? Jadranka Joksimović. E, za Joksimovićku sad navijaš. Ništa, evo, ja se ti kladimo, nećemo krupne pare u jednu iljadarku. U crvenu, ovo što kažu. Ne kladim se u pare, u litar vinjaka. Eto, u litar vinjaka, a ti meni onda, pošto ja ne pijem, ti ćeš meni, na primer, ajde vidjet ću ja šta ćeš ti meni, neko voće i nešto, neki džem, pekmez, med, nije bitno. Pa da vidimo ko će da pobedi. Ja mislim da će biti žensko, ali da neće biti ona. Ajde. Ja sumnjam na jedno drugo. Vidiš koliko sam ti dao fore. Ja sam rekao ime, ti si rekao žensko. Da. Ajde, vidimo. Ajde, ja kažem da će isto biti žensko, ali da neće biti Jadranka Joksimović. Oće ona, prvo onako je lepuškasta, a i kad klekne ima visinu. E, dobar si. Pa gde ide da jedna Jadranka Joksimović dodeljuje sablje našim pitomcima, našim oficirima koji završavaju visoke škole sa 9,7 prosečnom ocenom na akademiji. Kako ide sad da ona njima dodeljuje te sablje i pištolje? To ipak mora da bude jedna jača malo žena. Da. Seti se malo na koga mislim. Da, možda voli uniformu. Možda voli, aha, ima ono žene vole oficire, a? A, možda. Šta si ti bio po činu, blago meni? Kad sam završio? Da. Prve klase. Aha. Dobro. Da. Ali nisam ja imao nikad da sam imao četu ili da. Četu. Da, ti si radio, da, ti si radio timski, da. Ma da, ali Goran je radio u specijalnim službama u okviru vojske, nije on radio u ovim, da kažemo, jedinicama. Nisam bio prašinar, jer sam bio prašinar kad je bilo 99.
I mogu da se pohvalim da nisam imao ni jednog ranjenog. A dobro. A bilo je 96 akcija od 11. aprila do 24. juna. Da. A dobro. Svi su ostali živi, da. Hvala Bogu, da. Ma umemo mi Srbi, bre, nije to nama teško. Mi kad se uživimo u rat, to je kraj. Taj neprijatelj može slobodno... To je. Neko probije strah iz prve, neko iz druge, neko iz treće akcije, a neko ne probije strah nikad. Da. Znam. Znam. I ima ona, kaže, priča, kaže, 5 dana, ako preživiš prvih 5 dana, preživet ćeš do kraja rata, jednostavno. I to sam imao prilike da vidim, da stvarno Novajlije vrlo brzo jadni na jebu, što se kaže, nastradaju. A dobro, to je tako. Znaš kako šole je bilo, evo, aj nije sad tema, ali samo nešto ti kažem. Tu je bilo 45 vojnika, računaj 35, 10 vojnika bilo bez trzajci, znaš. Oni kad ih zovemo neki put, dođu onako preko krivaka, dođu pa tamo nešto kao zadene. I prvi dan sam ja snimio da jedno dvajestinu nije za to. Ide, kašlje, sapliće se, metak u se, odmiro, kašlje, da su zbije strah, priča, metak u se, prs na obaraču, aj vratimo se, preteknemo, aj sad lepo vi svi dajete stražu, grejete vodu, pošto nema struja, da. Grejete vodu, spremate ručak, da bome, koljete tamo šta se kolje, šta je po rasporedu, a mi ne dajemo stražu, i to je bilo super. Bravo, pa da. Da, tu si se pokazao u stvari da si shvatio šta je tvoj posao. Pa ubit ćete, pa kako, pa od njega će da pogine. Tako je. I u pitanju straj, mene strah, nego šta u strahu mora da napraviš. Da. U strahu mora da napraviš kao živi. Pa odbiru, pa ne treba ti neprijatelj. Da. Ne treba ti, pa znaš, nisi bio ti, znaš. Znam sve, da. Ništa, ljudi, ajmo još jednu pauzicu, pa se čujemo opet. Ako bre, napravite. Važi, ljudi, važi. Ajde. U zadnjem dijelu ove emisije, ove reciklaže, na Radio Reciklaži, upravo smo dobili vest da se večeras desio teroristički akt u Moskvi, da je 3 ljudi povređeno, da je došlo do eksplozije, do eksplodiranja jedne naprave na autobuskoj stanici u Moskvi, na stajalištu, i da su 3 osobe teže povređene. Da, to je najnovija vest. Naravno, večeras smo imali u Beogradu jedan štrajk, odnosno protest advokata. Protestovali su vezano za to da je bezbednost advokata u Srbiji ugrožena, da u zadnje vreme se dešava više napada na advokate, i u tom smislu su oni održali jedan protest ispred vlade Srbije. Nisam imao prilike, jesam bio ovdje sa vama, nisam imao prilike da budem na tom skupu 18 časova, ali dobro. I u Sofiji, čujemo, u Bugarskoj se desio jedan teroristički akt, 3 osobe također ranjene. Znači, večeras, eto, izdešavalo se sve i svašta što se tiče terorističkih akata. Naravno, i ako uzmemo onaj sinoćni u Goraždevcu u Prištini, znači ponovo su islamisti, odnosno teroristi, su se ponovo aktivirali i ponovo čine zla, ponovo čine ubistva, ponovo čine samoubistva, što naravno sve zajedno čini jedan veliki problem svetu, čini jedan veliki problem jer destabilizuju političke i sve druge odnose u svetu. I to je, ljudi, veliki problem. Ovaj udarac na Moskvu, vidjet ćemo kako će to i šta je to u suštini bilo, vidjet ćemo da se tu radi o islamistima ISIL-a ili se radi o nekim drugim izolovanom terorističkom aktu. U svakom slučaju o tome ćemo pričati sutra. Za danas, eto, još toliko da ponovimo. Znači, Gašić, što volim kad mi novinarka
tako lako klekne, a novinari NUNS je zakazao protest za sutra. U toku je protest, već večeras, da. Ove, naravno, i vezano za to, ne znam, nemam informaciju, evo možda Zoran, ako se bude uključio, možda on ima informaciju o tome svemu. Vučić plakao, da li će doći do razrešenja Gašića, vidjet ćemo. Noćas, naravno, goreo Goraždevac, zatim smo danas raspravljali o Cetinju, gorela NATO zastave, tako dalje. Danas smo imali, znači, prvi put prikazivanje ovog našeg projekta televizije TV Kanta i Radio Reciklaže, vezano za, ispratili smo ovaj događaj i napravili jednu reportažu, ovaj događaj zove zadužene u Švajcarcima. Naravno, 9.11. dan Republike Srpske. Reci mi, Zoki, da? Jesi ti možda ispratio ovo večera šta je to bilo u Moskvi, šta je to bilo u Bugarskoj? Nisam. Nisi stigao, jel? Nisam, isključeno sa Facebook, Aha. Pa ja sam mislio ako si bio pa da nam potvrdiš to, pošto smo našli ovde neke vesti da se to dešavalo večeras dok je ova emisija trajala. Naravno, to je to. I šta da vam kažem, dragi moji prijatelji, dragi moji slušalci, eto, bila je ovo još jedna reciklaža sa Šoletom na radiju Reciklaža. Šta pucnjava? Aha, u Srbobranu takođe je došlo do pucanja, na putu Peć-Kosovska Mitrovica opet je došlo do pucanja na trafiku. Ovaj, da li je neko povređen tamo? Nema nikog. A da, eto, to je. Počelo je divljanje ovaj, šiptarskih separatista, šiptarskih terorista, počelo je divljanje dole po enklavama i po nezaštićenim Srbima. Eto, ovo se desilo pre 30 minuta praktično, da. Nešto, da li imamo još nekoga možda da se uključi? Tu sam, samo sam hteo da... Aha. Kaži, Zoki, ti si hteo nešto, jel da? Pa ako nema više nikoga, ne znam. Ne, reci slobodno što si hteo nešto. Sam na internetu da su fudbalski klub Hajduk osnovali Srbi pre 104 godine. Da, to si u pravu. Toliko samo po tome. Da, znamo mi to i ne čudi nas što je Zamboni ne zavio za Hajduk. Da. Zavio ili navio, sve jedno. Da. A znate gde se gradi najveća katedrala na Balkanu? A možda izgrađena umeđu vremena. Gde? Pa u Prištini. A to da, to znam, da. I šta misliš da će to da promeni? Pa ne znam. A samo ima 2-3% stanovništva koje su te vere. Katoličke? Pa da, po da. Nekim popisom. A da li znaš koliko ih ima u Albaniji? Pa ne znam. Pa preko 60%. Dobro. Znači Albanija je većinski katolička. Da. A Kosovo je većinski muslimansko. I to je jedan od razloga zašto Albanija ne želi da se Kosovo priključi Albaniji, zato što bi onda praktično muslimansko stanovništvo se izjednačilo po broju, a vrlo brzo i preteklo ove katolike. Da, pa za taj podatak vezano za tu katedralu saznao sam gledajući emisiju Miro Ljubo Petrića, doktor Miro Ljubo Petrić, on je... Da, da, pa znao sam ja za tu katedralu, ali ajde, hteo sam da ti kažeš slušalcima. Da. Naravno, ovaj, dominacija Vatikana, dominacija Rimokatoličke crkve se prostire, naravno, preko Albanije, Tirane, sve do Prištine. I oni jesu, u stvari, jednim delom i njihov projekat, da. A jel znate da je Skenderbeg bio srpski vitez, pravoslavac? Znamo. Je sahranjen u Hilandaru po pravoslavnim običajima. Da, znamo i to. Ali naravno... Da, ali naravno, nama su uvek krali istoriju, nama su uvek menjali istoriju, nama su uvek manipulisali i eto, to i rade dan danas.
I zato nam zabranjuju našoj deci u školi sada da uče veronauku, zabranjuju našoj deci da uče pesme kosovskog epa, zabranjuju da uče Njegoša, zabranjuju Dučića, zabranjuju Rakića, zabranjuju sve ono što u stvari na pravi način oslikava i opisuje šta je Srbin pravoslavni. Da. I kroz istoriju, a Boga mi i kroz budućnost. Da, pa to je to, toliko o tamo. Hvala tebi, Zoki, puno. Ovo, javi se uvek, javi se opet. Drago mi je što se javljaš, drago mi je što sarađuješ sa mnom na Facebooku i to je to. Dobro, pa čujemo se onda drugi. Važi, brate moj, živ bio. Pozdrav svima, pa se čujemo. Važi, živeli, da. Doviđenja, doviđenja. Evo. Eto, bio je to Zoki. Tako je to, ovaj, dragi moji slušalci, koliko god volimo da se družimo, vreme ipak ide, teče neumitno. Bilo mi je sa vama lepo, bilo mi je drago. Naravno, čujemo se sutra. Sutra u isto vreme, od 19 do 22, Reciklaro sa Šoletom. Želim da vas sve pozdravim. Žive vi meni bili i živela nam Srbija.